Dobro veče, dragi Piroćanci. Dobrodošli na ovo naše druženje. Imali smo i imamo najbolju želju i nameru da ove naše koji su žrtvovali sebe i svoju mladost 1915. godine prelazeći preko Albanije i koji su onu Golgotu doživjeli kao vaskrsenje, koji nisu žalili sebe zaklinjući se kralju i otadžbini i u ime Boga. Sa kojom ljubavlju i koliko entuzijazma su oni krenuli, ostavljali svoje kosti po gudorama albanskih planina, želeći da što pre dođe oslobođenje, jer ih je neprijatelj proterao iz zemlje. Naš program je skroman, pripremale smo ga s velikom ljubavlju, čitajući i pevajući pesme i priče koje su istinite i zabeležene od strane naših novinara, književnika. Mi smo plakale za svo vreme dok smo to pripremali. Pevat ćemo poznate nama pesme, a i vama. I pričat ćemo neke doživljaje iz tog perioda. Naša prva tačka je pesma Tamo daleko. Pesma kazuje sve. Tamo daleko, daleko od
Nešto sam propustila što moram da vam kažem, da se naš program sastoji iz tri dela. Prvi deo je naš, taj kulturno-zabavni i na neki način informativni. Drugi deo programa će kustos muzeja Mila Panajotović da vam prikaže istinite događaje koji su zabeleženi i na platnu. I hvala joj. A treći deo programa posvetit ćemo vama, dragi gledalci. Ako imate nekog svog dragog koji je bio učesnik u Velikom ratu, a eto, o njemu se malo zna, da nešto kažete, to bismo vam bili posebno zahvalni i bilo bi nam posebno drago. Eto, mislim, oprostite što sam napravila malu digresiju, a sada ćemo nastaviti program i naša družbenica Nada će nam pročitati pesmu koju je napisao jedan naš oficir Popović. Pesma se zove Piroćanac. Frančić, poznati knjigovezac, kada je krenuo u Veliki rat, on je sa sobom poneo olovku i jedan mali notes na kome je on beležio trenutke događaje koje je doživljavao tokom Golgote preko Albanije. O tome insert iz tog njegovog dnevnika koji je napisala Mirjana Igić-Jonić čitat će Dušica Nešić. Nailazimo na svašta. Gledamo rovove kopane i napuštene. Drviće pored puta, rascvetano od udara granata, ali rascvetalo crno od plamena i izgorelog. A ono što je najstrašnije, usta nisu mogla da se otvore, niti je moglo da se diše od teškog smrada koji se širio od raspadnutih leševa. Sve ovo je i suviše teško. Zbog svega ovo što smo vidjeli, nije nam žao što se nismo vozili vozom. Tek ovako smo spoznali veliku tragediju koja nas je snašla. U Lazarevac smo stigli 14. aprila posle podne. Početkom oktobra 1915. godine počinje povlačenje prema Crnoj Gori i Albaniji. Skrhan užasom koji vidi oko sebe, Redov Pančić beleži u svoj dnevnik. 7.10.1915. Oh, ljudi moji! Oh, Bože moj! Kad bi samo znali šta je to tuga i jad, šta je muka, bol i suza, prolazimo putem, a ja put pred sobom ne vidim. Celim putem jecam gledajući žalosne slike užasa, plačem bez prestanka celim putem. Šta se ovo uradi od sirotog naroda? Gomile ljudi, uglavnom žena i dece, ide putem sa vojskom. Sve ovo je strašno, ali je najstrašnije pogledati na malu decu. Smilujem se, Gospode, i njima, i nama, i svom ovom narodu koji ne zna gdje će. Peva Persida Ilić. Zasjalo